Marko, čestitam. Samo prva četvrtina, sve ostalo išlo je dobro. Onako kako baš me želimo. Tako, znači, prvo bih htio se zahvaliti ekipi Sloge na fer i korektnoj igri. Zahvalio bih se fenomenalnom stručnom štabu na fenomenalnoj saradnji ova dva kluba. Znači, mi sarađujemo i zašto su nam u susreti ovog puta da dođu u ovom vanrednom terminu da odigramo pred ovom predivnom publiku. Zahvalio bih se pre svega publici da na ovakvom vanrednom terminu što su došli u ovolikom broju. Znači, stvarno nam je preko potrebna vetar u leđa da nam daju, da kažem, da nam daju tu dodatnu energiju koju smo možda zadnje dve utakmice izgubili, da kažem. Ušli smo, kao što ste rekli vi, u prvu četvrtinu isto, sa slabom energijom, međutim, posle izmena smo napravili dobar preokret i priveli utakmicu u kraju, do kraja kako treba. Ono što je dobro, to je da kada smo krenuli, više nismo stari. Tako je, to nam je trebalo, nam je malo samopouzdanja, nam je trebalo, bili smo malo u grču, počeli su momci da sumnjaju možda da nemamo dovoljno energije i sve, ipak mi smo dobra ekipa, dobro igramo, tako da mislim da će biti sve kako treba. Imali smo dosta problema i ove nedelje, da kažem, videli ste da Filip Stojanović nije igrao, sinoć se pozdravljao na povredu lista, nisam teo da rizikujem. Rašić igrao okrutnim hitnicom, ali to je Lazar, on tako igra, znači svim srcem za ovaj klub. Moram da pohvalim, sve više veću minutažu daješ malom Dimitriju. Kad igra agresivno, igra slobodno, igra sve bolje, što dobijaš u njemu igrača u koga imaš poverenje. Tako je, Dimitrov kad se vrati u Zemun, on ima standardnu minutažu, da kažem, pre svega zbog toga što je od svih njih mlađih najbolji na treningu, da kažem, gine na treningu, trenira individualno i bori se i sve razume kako treba. Treba mu malo iskustva još pogotovo u napadu, u odbrani je sve bolje, treba mu još malo iskustva u napadu, ali bit će to bolje. Kad smo u studiju razgovarali, rekli smo da je ova prelomna utakmica, ako dobijemo, penjemo se, ako ne daj Bože izgubimo, onda je ipak smo dobili i to je sad dobro. Tako, ljudi, verujte, ovaj tim, nama je mesto gore, kao što smo rekli, daj da gledamo u gornji deo tabele, stvarno nas ne interesuje. Gledamo napred. Tako je, ne interesuje nas gornji deo tabele, stvarno, interesuje nas samo gore. Marko, čestite. Hvala.